Ovako ću vam postaviti jedno pitanje. Šta je, Miljana? Lazare Umović, ustao na vrata čovjek ovdje. Ustao na vrata, duđem. On ne stoji, šta, šta fazi? Slušaj me ovako. Bože, ja mislio, druže, doću ovdje neko... Sve ovo vrijeme dok ste bili ovdje. Da. Jer si išla u odabran i uzela vanje stvari. Da bi pomislila da sam ja. Da bi ono sad meni došla i spolivala krevet. Nije, nije majke, nije majke. Da mi umre majka. Ti kapiraš da je Likuša došla, meni ispolivala krevet, vanja, mlekom i rekla da sam ja uzao njene stvari. Da je druža uzao njene stvari, znači koliko me to ne interesuje. Nije, stalno je sa mnom ovdje. Kunem ti se u majku. Nije, vjeruj, priđi. I u oca i u pjenu i u lamu, kraj. Neću više da se kunem u realiti u više. Dobro, nemoj da se udaraš. Ne, nego zato što... Ne treba da se kunem, samo kažeš nisam... Kao najveća budaletina. Kažeš nisam i čao zdravo. Znaš da mi prave klipu... Kažeš nisam i čao zdravo. Samo da uzmem... Fino mu kažeš. Kako da mu dokažem da nisam? Ne treba, što ja te boli i kurac da ti dokazuješ. Pa ja tebi dokazujem... Pa jesi ja tebi dokazujem nešto sad od večeras. Znaš koliko mu boli kurac, šta će misli ti? Ako ćeš misli to što ti misliš, jebe mi se. Ma ne ti, nego bilo ko. A kaj, ja sam bilo ko? Ma ba, kad je takav prema meni neko? Ko što si ti bila malo prije kad sam se mi mojišlo? Kako sam zaboravio si to? Nisam zaboravio. Ne, rekao si... Neću, neću, vidi, slušaj da ti objasnim. Samo da ti kažem, neću. Zakleo sam se da ti... Tako da to ne može da budi izgovor. Neću ti, vidi, da ti kažem samo ovo. Neću ni... Ako ja nešto uradim, u realityu, što bi tebe moglo, ajmo reći, što, ali nemam potrebu za tim, ali vidi da ti objasnim ovo. Samo ta tvoja rečenica meni govori da ti imaš u sebi zlobu prema meni kad ja nisam za ništa kriv. U smislu, znači, kad nemam nikog. Znači, bit ćeš što... Neću, neće mi... Biće, ne, o, zakljel, biće zakljel, opasne igranke. Zakleo sam ti se u sve. Onda zaboravi to. A moram ti to spomenuti zato što me kopka to što si mi rekla tako. I ja ne znam što sam rekla. Pa, eto. Znaš ti možda. Ne znam, kudim se. Ma znaš ti ko je to? Ja to nisam u životu vidio. Ja sam šokiran očeo i legao u rehab, u izolaciju i razmišljam, stvarno. Jedva čekam da to što si ti rekla da bude, jedva čekam. I već sebe vidim da ne kažem gdje. Dobro, ne pričaj glupo. Ajde, prestani već, što ajde. Sa mojim budalaštinom. To si ti.